mi je kupila, i od velike kapsule, u rastan fort, jedna kod dve nedelje korištenja, meni je bilo mnogo bolje. Uzu rastan forte, jedna me lišila. U rastan forte? U apoteka. Sjećate me se, ja sam Bojan. Prima sam da sam imao problem sa lišnom kilogram i kako sam od pomoći od velike kapsule od citrus forte smršao 30 kg. Sada sam još mršavi, izgledam i osjećam se odlično. Imate sam ovo svijem, citrus forte. Citrus forte, iscelit će vas kao i... Možda ne mora da bude velika, ali da ima lep trem. A možda može da ima i dva nivoa. A zamisli i bazen u stop. Mi kažemo, može kako god poželite. Montažne kuće od 30 do 500 kvadratnih metara. Cik kuće, živite svoje snove. Opet ste došli. Mučim šlajn stalno pašće. Uzet ćete